Glej šta ti piše u chatu, bre. Previće alo. Neko te Alo, a isprzio, baki. zašto ih je šest, retarde? Kako ih je šest, bre? A Pogledaj. neko je došao. A ti Ki si koji... invajtovao ovog, ja ga kikujem, Ki brat koji, pik. brate... A ti si jebeni retar, I dobrodošli, dragi gledalci, jebate, zaboravio Startuj sam da više, čekam, bre! samo sekund, samo sekund. Dobrodošli u Master i Diamond protiv pet suportova. Dora, aj Danas start! ćemo gledati. I nisu Sad da pet, sam, samo sekund. ali nije pet suportova, nego pet bronzi. Dobrodošli, dragi gledalci, u Baka i Čoda protiv pet bronzi. Danas igramo, ja sam Diamond, on je A Master, šta njih igrat ćemo proziva, protiv šta to pet. znači? Pet bronz igrača, da vidimo kako će se, molite čuti bako, da vidimo kako će se oni snaći protiv velikih igrača naše srpske scene. Znaš kako ćemo, baki, slušaj. Aj, Znači, ti... umukni, brate, moja taktika, moj život. Au, Moj izvini, život je jedna to sam ozbiljna taktika, zaboravio. brate. Brz te, bra. Sad sam se tek setio da si ti taj. Što ti si bio platina? A zašto meni uvek zapadaju bustovani igrači? A te, bre, izvini, bre. A. Taca igra Caitlyn sa Bond of the Stone. A baki, Pa, ako... nećemo da komentarišemo. Taca će biti ugažena, iako je žensko, dobit će po pičcu, ako mogu tako se izraziti. Nemoj tako snimam, baki, ono, Aha. nemoj ruku na žetu, više. Seci. A ne, može, baguje igrica, brate. Zamate, bra. Imamo ih. Kako te, bro, ja ne mogu. 1 na 2! Mene zlostavljaju ovde, čao, da hoću ja mid. Ajde, dođi. Neću, bre, zasmore. Aj, laguje mi te, bro. Ajde, O, evo tu. stižem. Imam exhaust. Jel imaš knock up? Ma, nemam ništa. Idemo na tacu. Jebi tacu, je, ga bi Prekinuo sam i mrežu, prekinuo sam i Reši je, mrežu. reši je! Da, beže. Kapiraš, pošto je žensko. E, Vika Darius, alo, iz Ćorav, alo! Neću, dostavi ga, vidiš da je brat, ono, ne znam... Terolik je prošao pored tebe, trole! Kakav si ti to bedni saigrač, govnaru mutavi! Jel... A ne! Mi da umireš samo, ljubite brata, ono, što si lošta. Ne, kogo si ti dva? Ni bliži. A! A te, bra, laguje. Stiže ti Zed stope, znaš? Stvarno? Da. Pa pomeri si ti! Iđem pa stiže te, da čekaj. Imam exhauste, bra, imamo ih 3 na 2. Stižem. Evo ga sve. Evo ga, beži. Aj, hoćemo njega ili? Pa ako me aj bude njega, dajem. Aj njega, aj njega. U, fakt, ti si mrtav, bra. Te, bra, on smurfuje batica, brat. Ti si mrtav te, bra. Ma, ko je mrtav? Ne, pa ti si tu! Čuda! Ali se vratio tu. Pa ti si, jesi ti glup, brate, jesi čorav ili šta? Bez plane, samo bez plane. Te bro, očajan si, te bro, jesi normalan? Te bro, fokusujem se na game. Okej, okay, imamo i ovdje. Stižem gore. A nije umro, brate, nije umro lik, bro. Kako ti te bro? Pa prebit ću te, nažal ću te prebiti, te bro. Ja ti napisao svije u četiri, bra. Bronza te bije moje, ba ki, reši. No kap, stižem gore. Ma neće me, niko bije moja, ti bije moja ću mame. A te bra, imamo dve smrti, a ti si jedini koji umrao, bre. Kako si toliko loš, bre? Samo me to zanima. Samo mi to reci i oprostit ću ti sve. Solidan game za sada, dragi gledalci. Taca omašila Q, vidio sam. Reši. O, baš je pogodio, odmah ih zostaje. A tebe, šta je ovo? Čodio, šta je ovo? Tebra, ono, rekao sam ti sas, nemoj sada, bre. Bravo, Dominite, kakav si ti, koliko si ti dominantan ne, igrač, kako, bravo. Kako umiješ te, bra? Bravo, dominiran, brate. Dominiraš te, bra. Kakav si ti car, brate. Te, bra, nisam ja kriv što ne gledaš na minimapu, razumeš, ono... To su te klasični izgovori, brate, ono, retardiranih igrača kao DSS, ono, brš. Ne, bra, Diamond 1 si, boostovan si, te, bra, ono, platina prošle sezone, nije te sramota da pričaš, ono, ne bra, razumem ono, tvoj jezik. Sezone, Ne razumem tvoj jezik, boostovana životinja.
Prošle sezone sam imao nekih problema u porodici. Aha. Kako ti nije ubio, brate? Hvala Bogu. A, jest. Hvala Bogu. Zašto sam kako se ostalo tebe? Hvala Bogu! Zaslužio si svaku a, lošu... Sam, izgubio sam takove te, bra. Znam, zato sam i srećan, ono. Gde se se, baki? Gde se se? Nemoj da te prebijem, bre. Zaslužuješ svaku lošu stvar koja ide tvojim putem, bre. Kako si igrač, brate? Kako si ih dobio 1-2, brate? Zato što hekeri nije banu. A? A to je kao, znaš, to je u pitanju. Znao sam ja da ima to nečak. Sve ću morat da uzem fejdž, brate, da bih bio brži. A, ko kaže... Rune is just a prison. Otkud ona, brate, gde je SS? E, bra, kako ja da ti bacim SS kad ja idem na svaki lane, te bra, ja nisam ni na jednom lane. Kakav SS, bre? Reši ih sve! Reši ih! Ne, nisam popio pot na vreme, mislim sam ga popio, a pot mi nije bio na 3, nego bio na 6. Te pingujete, bro. Nemoj da te prebijem, te bro, žitka. Šta radiš na tom botu? Šta, pušuješ bot? Pogledaj mid, pogledaj top, brate. Sve nam pušuješ, šta ti radiš, brate? Boost the team, brate. No balls team. No balls. Hasaki? Ništa, ništa. To, evo ga, apprehend is got. Apprehend is down, brate. Sad je vreme za jebu. Ali ona nema ulti, to znam. Baca na mene, brate. Reši. O! Reši ih, bako! Ne, ne ukutuje te, bra! Za koliko minvol? Nedovoljno, brate, nedovoljno minvol! Beži samo, stižem ja te, bra, stižem ja sve. O! Uaaa, nikad ne! Ne sada, ne sada. On pada isto? Ne reši ga ti. A, kas! Hvala ti, brate moj. Oj, ne, prep, nisam vidio. Okej, brate, good luck. Ode im se okrećemo, baci ward ode, baci ode ward. A, ne, ne, ne! Gde si, šta radiš ti? Dobro, sam si tu, sam si bi. Okej, okej, stiš me. Ne! A, obustava na životinu, mom timu, ono što se dešava. E, bro, kako ima Caitlyn kritovala, brate. Aaaa. Ona ima, ovo, kriti. Nemoj da si rekao nešto, ubiću te. Ko je boostovan ti, jebe mat! Au, Tera, ne možeš za Dariusa 1-1 da dobiješ, jesi toliko loš, brat. Jesi toliko loš igrač, brate, ja mi to radiš, čoda. Čoda, jesi toliko loš igrač, brate, ja mi to radiš. Šta? Uuu, koji krik si bacio, ono, nije jasno. Gle se ovo, gle se ovo, baki, baki, baki. Ajde, ajde, ajde. Frrr. Ajde. O! Evo ga neko, evo ga neko ode. U, evo ga, oni bežu, Tera, sve vreme. Moramo da... pusti ga meni, on je moj. Okej, moj je Draven. Pa si ga ubio! A, idemo! Rešan ga, pa ki... Nemam ulti sada, znaš? Ti imaš? O, ti uletiš. Odmah ga. KS! A nije, KS. Kako si uzokio? Da te vrlo došao, znam da ga. E sad, pusti mi ovo da se live stilujem, beži. Znaš koliko se ja live stilujem, radite. Oko nula tebra, šta pričaš? Tebra, viš da nemam Doran's Blade. NE! A tebra, nisam znao će lik da baci ulti tako, ko pič. A zašto? Zašto mene? Imaš čodu, on je nafidovan. U, beži mi, gledaj ga kako beži li. Dođi pič. Tera, Darius ti ovde. Znam, sam, rešaj mi. Aha, vidim. E, nisam stigao da kliknem zvonju. Pa ti kidaš, brad. Kako si ih tako rešio? Samo nemoj da se smiješ! Nemoj! A čekaj, ali kako si ih tako rešio te bre, možda mi... Je, bre, ono, pusti me, bret. Pusti me na njega. Nemoj da mi staješ na muku! Aj, sad ti, sad ću ja tebe da isprosim. Prvulović se diskonektovao, nemoj njega da ubiješ. Ubije, ubije! Rešiće! Ajme dalje. Ajme dalje. Ou... Vidimo se. A te bre, ne može liki multi! Kako opet? A? Kako opet? Ne brini se ništa, Maki. Samo se ti ne brini. Sad ću nemoj da se brini, kore tebe su drugari, kako kaže. Delić. A te bre, šta ti radiš? Šta? Koja je tvoja svrha u ovom gameu, brad? A zvonja ne, a?
opet nisam klikao. E bra, ne znam sam ko od maljotka, sve sam stisnuo, brate. Te bra. Svako dugme sam stisnuo. Svako dugme? A zonju nisam pritisao te, bra. Te bra. A sad ću stavim zonju na jedan, pa ako je mis klikujem, boli me kurac. A lepo ih rešavaš u posljednje vreme, baš se ono sviđa. A puši ga te, bra, ono, imam 17-5, razumiš, to se desi onda kad te pogodi slava, znaš, ono, kada dobiješ previše para i te, bra, pogodi te slava, ono, hoćeš da budeš na vrhu i padneš, brate, sa vrhu. Ako me razumiješ. Zapleteš se i onda džiđi. Zapleteš se, tako je. Kako kaže ono moj čale, brate, stalno mi je pričao, lak je put do vrha. A još lakši do dna. Ali još lakši do dna, e to je tako. Je li to zato što sam ti ja čale, pa ja to znam. Te bra, Keva mi je rekla da te znao, ne. E sad, odakle, o tome neću. Ima moj stav, ajmo sad. Aj sad, je li gilo, brat? Bilo ovo, što je bilo? Uhitek. Čekaj. Pogodi kuh. A ne mogu da igram kad se smijem, stani. Tamo pogodi jedno, bak. Ajde, može. Ulećem. Ajde, okej. Čekaj mene. Au te, bra. Aj, stanuj me, aj još hoćeš neko na mene, a? A, bak! Reši. Oj, to, bre! Daj kvadu mi pentu, stilova si mi pentu, brate, znao sam da si ne ortak. Ti je dobar. Aj, čoda, tvoji su. Ajmo. Rešio sam jednog, ja sam jednog rešio. Te, bre, ja sam jednog rešio, brate. Opa, sad su naši. Opa, dobar. Moramo zajedna prvog, okej? Ja ga egzostujem. Ajmo? Ne, ustav, nećemo. Ja nemam te bra... Beži? Nemoj! Evo ga, brate! Ajde. Tako je, čoda, brat. KS, brat. Kucim ja sa lifestealem, idemo na njega. Ooooo, kakav prelepi kombo. Lepo, završi game. Uzbude, ovo je bilo. Hvala puno svima što ste gledali, jednostavno vidi se u meče dva velikana, dve sile. Ovo je bilo kao Novak Đoković i Federer protiv cigana koji udaraju ulice, udaraju... Neće te pogoditi, brate moj! Neće, brata moga, niko dirat! Neće, završit ćemo game, to je to, brate. Moj brat pasti, neće, brate. Hvala ti te, brate, uvijek sam znao da mi imaš leđa, brate. Hvala puno svima što ste gledali, nadam se da ste uživali, naravno ukoliko vam se svidio like, bacite like, ukoliko vam se svidio klip, bacite like i subscribe. A ne, ako vam se svidio klip, bacite, ako vam se svidio like, bacite klip, da. Ako vam se svidio like, bacite klip i nemojte da zaboravite da se ne subscribe-ujete. Ovo je kao... To je kao... Prema je učinila svoje, kažu mladunci protiv nas koji su igrali. Bože moj, bit će bolje. Sljedeći put ćemo najvjerojatnije igrati ja i baka protiv 4 silvera i onda tako smanjujemo malo po malo da na kraju dođemo ja i baka protiv 3 platine. Koliko? Hoćemo ja i ti i delić protiv 5 platina, nešto tako. Nešto. I skombinovat ćemo uglavnom. Hvala vam puno što ste gledali i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!